Ja sam u svojoj omiljenoj haljinici ovog leta. A šta da vam kažem, ona je, deluje veselo, raskošno, udobna je, ima lep kroj. Deluje mladalački, ali zašto da ne, ja volim stvari koje me čine vedrom, veselom, uz moju boju kose, volim cvetne dezene i nekako ova haljinica je nešto što sam onako baš ponela ovog leta sa velikim zadovoljstvom. Ove divne cipelice su potpuno posebne. One su od platna i naravno kože. Kombinacija platne i kože, jedna divna otmena kraljevska plava koju sam prvi put ponela na dvoru, na Belom dvoru. Tako da imaju svoju priču. I naravno da sam se pravila važna i obukla sam ih dva puta u životu, samo to da vam kažem, ali ih čuvam kao raritet zato što su zaista posebne i divno stoje. Ima jedna torbica koja se nosi ovog leta, pletene torbice. Ja sam kupila jednu ogromnu, ogromnu, tu sam donela sve ove đakonije, ali ova je posebna, nju sam naručila i nisam verovala koliko ona može da bude, ovaj, kako se to kaže, prilično, ovaj, ima dubinu, ima širinu, a mala je i slatka i može taman ono što dami je neophodno da drži u torbici, može da stane. To su naočale Miu Miu. One su zaista ekstra i bez i mnogo mi dobro stoje i ja volim ovako mačkaste naočale i to, one su meni fetiš, ja sam hedonista i sebi sada mogu da priuštim i ovakve stvari, zašto da ne. A vidite i sami koliko su moćne. Ova haljina pored mene je nešto takođe specijalno u mom garderoberu. Ona je sva kao, ovo je muslin, ona je kao pena i kad hodam, ona tako leluja za mnom. Ona je firmirana i Blue Marine je u pitanju. Dezen je predivan i modern i danas, mada je ja imam skoro deceniju. Ona daje jednu izduženu liniju i negde u biti je prijatna. Ima tonove i boje koje ja volim i koje meni odlično stoje. I zato ja ovu haljinu izuzetno volim i cenim rad ove firme. Znači, veselo, vedro, pozitivno. Danica je takva, volim stvari koje mene mogu da obeleže, jer takva sam, ne gledam šta, ko i kako. Imam svoj neki ukus i to me vodi kroz život.